pre svega sad stvarno moram da čestitam na fer i korektnoj borbi, jer mislim da je ova utakmica stvarno bila bez jednog incidenta. Obe ekipe su stvarno dale svoj maksimum. Moram da se osvrnem na nas, s obzirom da smo mi na kraju napravile mnogo grešaka, što tehničkih, što i situacije s koje smo mogli da damo čiste golove, i zapravo mogu reći da smo same sebe pobedile. Zbog toga stvarno čestitam pre svega golovima Neise, svaka čast na partiji, stvarno odradile ozbiljno dobar posao za svoju ekipu, a na nama je da to što smo sad izmašile na sljedećoj utakmici ne promašimo, poslušamo trenera šta ima da nam kaže, ima mnogo pametnog da nam kaže, ispuštujemo ono što je rečeno i da se nadamo da ćemo sve što smo sada pogrešili ispraviti na sljedeći. Pre svega bih htjela da čestitam protivniku na fer i korektnoj igri, moji igrači su na pobedi, stvarno neizvesna utakmica do samog kraja. Mislim da su obe ekipe pokazale svoje kvalitete, imali smo i mi greške i one, ali mislim da je ovdje u hali bio lep rukomet i za gledanje, i htjela bih da se zahvalim publici što je došlo u velikom broju da nas podrži. Stvarno nam znači njihova podrška. To nam sada predstoji nam Jagodina, lakše nam jer imamo tri pobjede iza nas, tako da to je to. Definitivno vidi se da neke mlade igračice, pogotovo naša ovo desna krila i kadetska postavka, na primjer, iz čistih pozicija nisu realizovali, iz izgrađenih, kao što je golmanka stvarno Neise prelomila, bukvalno od zadnjih 15 minuta, mislim 20, sve jako puno, došli smo šansu za gol, ali to je u ovom trenutku neiskustvo. Igračica, Duše, ja sam, nisam još ni mjesec dana, u radu, ali vidi se ogroman pomak u našoj igri, jer pretendentu za play-off, mi koji imamo 6 boga, mislim da smo odigrali jako dobru utakmicu i jednostavno mislim da napredujemo, i vreme je pred nama i da odigramo na ovom nivou, kao što smo večeras igrali sa Neisom, pogotovo u odbranu, gde u nekih situacija nismo dozvolili da primimo te lagane golove, da ćemo realizovati naš cilj u nekom narednom periodu, da odigramo, kažemo, na ovom nivou, i mislim da će i bodovni saldo biti sigurno mnogo veći. I sačekati na ovom play-outu. Što se tiče Neise, sve najbolje sa srcem želim da realizuju sve cilje, nadam se i eventualno i to play-offu. Ja ne znam kakva rasprava, ali mislim da i ovom pobedom su možda bliže toj nekoj realizaciji cilja. Pa sigurno da je bila jedna lepa utakmica za gledanje, neizvesna što se tiče publike, to je sigurno. Da smo odigrali nešto pretjerano kvalitetno, pa i nismo. Mislim da smo se uplašili previše značaja ove utakmice. Mislim da je to onaj problem što smo imali ranije u prvom delu. Mnogo lakše smo odigrali posljednje dve utakmice gde nije bio baš toliki pritisak, ali ovako kad dođemo u te situacije, da kažem unapred, dobijena utakmica, igramo kući, pa Kragujevac, pa ne znam, pokazalo se da to nije baš tako, da mora da se igra i da ne može lagano, svi igraju rukomet, Kragujevac pogotovo, opet nije to ona ekipa sa početka sezone, promenili trenera, ozbiljno se radi, dovedene igračice sa ozbiljnim iskustvom, pogotovo srednji bek koji odlično razigrava igru i vodi igru, mislim da im tu fali malo neka rotacija ili što kaže trener, to je moj kolega, malo iskustva po toj strani, ali ne sumnjam da će on to da namesti kako treba i da će to biti mnogo, mnogo bolje i da neće moći da otpišu Kragujevac tako lako u borbi za opstanak. Što se tiče moje ekipe, opet kažem, zadovoljan sam pobedom, igrom nisam zadovoljan, zalaganjem jesam, ali eto, koncentracija, mnogo promašenih zicera, mnogo tih nekih situacija gde smo bili uplašeni, to mora da se promeni. Da kažemo, lakši period je iza nas, ove tri utakmice koje smo nagovestili da mora da se pobede, sigurno da smo obezbedili, što i vi kažete, taj siguran opstanak, ali ne zadovoljavamo se tim i hoćemo da zadržimo to četvrto mesto. Bit će jako teško, jako težak raspored pred nama, dve utakmice, gostujemo Jagodini i Šapcu, Šabac direktan konkurent za to četvrto mesto, tako da videćemo, nadam se da ćemo raditi još bolje, još jače, zadržati ovu poziciju i radovati se na kraju. Još jednom hvala vam svima, hvala kolegi, zahvaljujem se Kragujevcu, opet ponavljam, bit će to mnogo, mnogo bolje nego što je bilo.